Jutro u malom gradu. U utorak ujutru Ivana je ustala pre alarma. Napolju je još bilo polutamno, a kroz prozor se čuo samo zvuk ptica. Ivana je kratko zjevnula i otišla u kuhinju da skuva čaj. Dok je čekala da voda provri, gledala je kroz prozor i razmišljala o danu koji je pred njom. Bio je običan radni dan, ali ona je osjećala da joj treba nešto mirnije nego inače. Kada je čaj bio gotov, Ivana je sela za mali sto u kuhinji. Čaj je mirisao na limun, a to ju je uvek malo razbudilo. Uzela je telefon i otvorila listu zadataka za taj dan. Imala je nekoliko mejlova da pošalje, sastanak sa koleginicom Milom i jednu kraću prezentaciju koju je morala da završi do podneva. Ništa previše teško, ali ipak dovoljno da joj ne bude dosadno. Oko 8 sati Ivana je krenula ka poslu. Živela je u malom gradu pored reke, pa je svakog jutra hodala 10 minuta do kancelarije. Ulice su bile tihe, a ispred pekare je već stajao mali red. Iz pekare se širio miris sveže kafe i toplih peciva. Ivana je zastala samo na trenutak, ali se nije zadržavala. Znala je da će u kancelariji popiti još jednu kafu. Kada je stigla u zgradu, u hodniku je srela koleginicu Milu. Mila je nosila veliki ruksak i izgledala je pomalo pospano. Dobro jutro, rekla je Ivana. Jutro, odgovorila je Mila i nasmejala se. Obe su otišle u malu kancelariju na drugom spratu. Ivana je sela za svoj sto, uključila računar i otvorila mejlove. Dok je čitala poruke, osjetila je da joj treba pauza, pa je otišla do aparata za kafu. U kuhinji je već stajao kolega Marko i pokušavao da popravi aparat koji je opet blokirao. Ovaj aparat me mrzi, rekao je kroz smeh. Ivana se nasmejala i ponudila da drži aparat dok on pritiska dugme. Posle nekoliko pokušaja aparat je proradio, pa su oboje uzeli svoje šoljice i vratili se u kancelarije. Oko 10 sati Mila i Ivana su počele da rade na prezentaciji. Sedele su za istim stolom, gledale grafike i pokušavale da pojednostave tekst. Ivana je želela da prezentacija bude jasna i kratka, jer je znala da njihovi šefovi ne vole previše detalja. Milo je više brinulo da boje budu lepe i da se sve slaže vizuelno. Zajedno su napravile dobar balans i završile posao pre podneva. Nakon toga Ivana je odlučila da izađe malo napolje. Trebalo joj je 5 minuta svežeg vazduha. Hodala je do obale reke. Voda je bila mirna, a po površini su se lagano kretali maleni talasi. Na drugoj strani obale videla je čoveka koji je pecao. Sve je bilo tiho i spokojno. Ivana je duboko udahnula i osjetila kako joj se telo polako opušta. Oko podneva vratila se u kancelariju. Kolege su već pričale o ručku, pa je i ona uzela svoju kutiju sa hranom. Jela je testeninu koju je pripremila prethodne večeri. Dok su jeli, razgovarali su o vremenu, planovima za vikend i jednoj novoj radnji koja se otvorila na glavnoj ulici. Ivana je volela te kratke razgovore. Nisu bili važni, ali su joj davali osjećaj zajedništva. Posle ručka je završila nekoliko preostalih zadataka, poslala mejlove i proverila raspored za naredni dan. Posao nije bio naporan, ali je zahtevao koncentraciju. Popodne je prošlo mirno. Kada je sat pokazao 4, Ivana je uzela jaknu, ugasila računar i pošla kući. Napolju je vetar bio malo jači nego ujutru, ali Ivani to nije smetalo. Dok je hodala prema svom stanu, razmišljala je o tome kako su joj jednostavni dani ponekad najdraži. Nije bilo ničeg posebnog, ali je sve nekako bilo na svom mestu. Kava sa kolegom, rad na prezentaciji, kratak odlazak do reke. Kada je ušla u stan, skinula je patike i spustila torbu na stolicu. Prvo je otvorila prozor da uđe malo svežeg vazduha. Zatim je skuhala novi čaj i sela na krevet. Nije loš dan, pomislila je. Možda nije bio uzbudljiv, ali bio je miran i baš to joj je trebalo.